Iako se pripreme za univerzijadu u Inđiji realizuju svakodnevno krupnim koracima, šesta sednica Inđijskog organizacionog odbora bila je prilika da se svi nivoji i svaki segment ovog složenog posla transparentno ukrste u jedinstvenom cilju. Ovo je posebno značajno što Inđija ne bi bila Inđija kada redovnom poslu ne bi dodala još nešto više, a to je takozvano zagrevanje za univerzijadu koje počinje već 6. juna dečijim karnevalom na trgu kod pošte. Dečiji turnir u malom fudbalu počinje 10. a završava se 17. juna. Muzička omladina Inđije 13. juna organizuje gitarijadu, a već tradicionalni Moto Fest okupit će ljubitelje dvotočkaša od 19. do 21. juna. Prva faza odbojkaškog turnira je već u toku i animirano je oko 2000 devojčica i dečaka. Finalne borbe su 20. i 21. juna. Sutradan, 22. kreće rock'n'roll turnir u malom fudbalu, a završava se 27. juna. Dan pre počinje i dan kasnije se završava street basket turnir. Renomirani scena fest realizovat će se od 29. juna do 8. jula, a prateća manifestacija je Naše Sokače. U realizaciji ovih manifestacija, pored turističke organizacije i volontera, angažovana su i brojna udruženja građana. Članovima organizacionog odbora dostavljen je izveštaj o radovima na gradskom stadionu, o utvrđenim suvenirima i pripremama volontera, kao i organizovanje podrške sistema radioveze.